Jutro su u 7 časova otvorena su sva biračka mesta i u opštini Stara Pazova. A o tome kako je počeo izborni dan, kako on protiče, kao i koje su očekivanja građana Stare Pazove od izbora, slušamo u nastavku. Otvorili smo biračko mesto u 7, imali smo prvog kontrolnog birača u 7 i 5, posle toga ide sve normalno i redovno. Samo da napomenem, znači da se ovi koji ne mogu doći da se prijave, odnosno neki uži članovi porodice, da donesu njegovu ličnu kartu i da pa ćemo mi posle 11 sati otići na lice mesta i izvršiti glasanje. Dakle, do 11 mora da se prijave? 11 mora da se izvrši prijava i to, znači, ne bilo ko da donosi, nego član porodice ili uže familije. Znači, to je bitno. Sa njegovom ličnom kartom mora doći ovde, sa tog kod koga ćemo otići. Birači moraju da ponesu šta da bi glasali? Znači, ličnu kartu ili pasoš. Znači, vozačka dozvola ne može zato što nema sliku, tako da mi vršimo identifikaciju ovde i mora biti lična karta važeća, znači ne da je istekla. Šta očekujemo? Najbolje nešto, da se krene napred više. Očekujemo veću penziju, da imamo i malo kanalizacije da imamo u Staroj Pazovi. Pola ulice ima kanalizacije, pola nema. Valjda će biti bolje. Da vam kažem ništa, pa to je nije trebalo ni da bude. Zbog čega? Pa zato što su izmišljeni da su lažni i samo pare trošimo i ne znamo više šta radimo. Da će nam biti bolje. Da. To je najbitnije. Da. Pa sve najbolje. Da bude pobjeda. I drugo ništa. Samo i da sve u redu prođe.